E sada ćemo da vidimo imaju li današnji muškarci neki omiljeni hobi ili su ko ovaj naš ovdje u studiju. Tako, saznali smo da zapravo i nemaju i da oni kojim načinom, ali tako? Šta smo saznali? Da vidimo kako u stvari popunjavaju slobodno vreme. Tako je. U stara dobra vremena muškarci su skupljali automobilčiće, značke, stari novac. Danas niko nema vremena za klasične hobije, a ni dobre volje. Ljudi su valjda u današnje vreme nekako više orijentisani na to da zarade lov. Odnosno da zarade i da svoje vreme na izgled korisno upotrebe, odnosno da svojim slobodnim vremenom recimo upravljaju na taj način da ga iskoriste za odmor, da ga tako strukturišu. Profesorka Kristina Brajović-Car nedavno je istraživanjem potvrdila da među odraslim urbanim muškarcima pravih hobija više nema. Ono što je interesantno jeste da, naravno da je i dalje dominantna aktivnost sport, više su pasivni u smislu da gledaju sport, gledaju ga u društvu, što je dobro, opet se vraćamo ipak da postoji neki socijalni kontekst, manje su aktivni u sportu, i dalje su broj jedan sportovi u Srbiji košarka i fudbal, smejulje se, nerado prate ostale sportove, razlog zašto prate i druge sportove, jer smo uspešni u njima, iako su ova dva i dalje favoriti i omiljeni. Ono što još imamo, pored sporta koje, kao što znamo, svi je opšte mesto, imamo interesovanje da se vreme provodi u prirodi. Pecanje je zgodna aktivnost, jer onda nisu ipak, ne lutaju po prirodi sami, nego isto mogu da organizuju to vreme da provode u društvu. Muškarci u Beogradu su toliko užurbani da nismo uspevali čak ni da ih zaustavimo i pitamo imaju li hobi. Ovaj gospodin ipak ima neobičan hobi. Skupljam slonove. Ozbiljno? Da. Evo, imam, evo i sad sam kupio, ne mogu da vam raspakujem, nema smisla. Aha. Imam preko 500 slonova u kući. Super. No, ajde da raspakujem, kad je već za prvu. Bilo kako bilo, po mišljenju naših sagovornika psihologa, hobiji su za muškarce potreban i koristan način za popunu slobodnog vremena. Dobijamo priliku da to vreme bude naše, da se uvremenimo, da ako imamo zakazan fudbal u sredu u 9 ili pecanje ujutru u subotu u 6, da se jednostavno prema tome odredimo i da prema tome se upravljamo. Dobri hobiji nam, što je veoma bitno, pružuje mogućnost da se preko njih upoznajemo i sa drugim ljudima, a na taj način unapređujemo i sebe.